evo, mi smo se odlučili da snimimo jedan klip od naših drugu, konkretno nije ono Žabči, Miroslav Jović. On je dečko bio tu sa nama 3 godine i onda je otišao. Evo sad, prije što pričamo o tome, želimo da kažemo neke stvari o njemu, kako kad je Žabac je bio lep momak. perspektivan. Emotivno vezan s drugovima, što ne odbitno. Bio je pesnik, Lutevića prirode. Da. Bio je emotivan jak. Voleo je žene i kafanu. I kocku. Kocku je voleo. kovu. Koga? Kovu. Kovu. Kovu je voleo. Voleo je. Šta se onda desilo? Upoznao je nas tu. Mi smo tu Naše društvo. Bravo. Kolektiv. On je došao iz Subotice. Sam je došao. Nije znao nikoga. Upoznao je nas. Da. Mi smo onda počeli ići kod njegovu kuću. Tamo smo pravili te žurke, pijanke, svašta smo tamo pravili. Mi smo tamo htjeli sada sa ovim videoklipom da svima objasnimo koliko nama stalo da je čovjeka. I njemu zahvalnost prije svega da iskaža. Da nije njega negdje oni nas ovdje gledali smo. Da. Onda mi oči onda si sveti sve. Radio je kod Taleta Cigana, on i naš, to jest moj njegov kum Dus. Mi dvojice su radili, njegov kum, da. Mi smo četvoro smo kumovi. Ja, Činko, kum Bajči, kum Žaba, to je taj što je ošao sad u Suboticu, za koje pravimo ovaj videoklip, i kum Dus. Da. Kum Dus i Žaba, oni su radili kod Taleta. Oni su nekako su preživljavali, živjeli su ljudi, a ja i kum i tamo smo nikad nismo u životu radili i to čekujemo nešto. Uvijek smo očekivali od njih dvojice. Onda je krenuo kod Taleta su prešli kod Vivike. Su radili tamo sa onim motorom, su stavili da mijenjaju sami. A znate li to dobro? Onda od Vivija do Boška i tako. A do Crnca, a kod Kence nisu uvijeli. Kod Kence nisu nešto vedali. Ali Tale je bio najbolji. Nebitno, uglavnom Žaba je ujutru 6 išao, bio je vredan momak rada. O njemu su svašta pričali da je on loš, da je on bitan, da je on poličan. To nije istina, mi znamo to nije istina. Dečko dođe u 4 sata iz sela, ustane u 6 ide na posao. Da, ne može da... A nedeljom pre posla ustane u pola 6, ode u crkvu, u manastir, i u crkvu, i onda ide na posao. Išao kod Josipa. Kod Josipa išao. I sve. On i Vajko. Bio je perspektivan momak. U sportista. Nevojte se ga vole. On je ovako dečko. Lep. I mana. Mnogo. Te mišiće njegove. Ta lepota. Isti njegov tatamića. Prelep. Kad pusti one brčiće njegove tatamića. Znači, kume, nemoj plakati, ja znam da je to emotivno, ali isti je na tu svom priču. Vidiš, ima majku Mariju, jedinac je, baku i deku nema, sami. Šta će, život je takav, ostoje. A mi njega da, ovom prilikom ga je pozdravljamo. Pozdravljamo ga ovdje, Žaba, nemoj nam šta zamerimo, mi tebe da ne volimo, mi tebe da bi volimo. Hvala što ne smo te nazvali neki dan da se setimo svih starih dana. Ali, tog nesrećnog dana, aj ti kume malo, to meni su odmah emocija, kume znaš. Kum zaplači, kum je takav, ne može drugo. Nemojte zamjeriti. Sve je to bilo, ja sam bio u školi, kum je bio kući. Kako je dobio nadimak Žaba, ispričaj to, da ljudima ne bude jasno. Jednu noć došli mi sela kući, neko krekeće. Ko krekeće, Žabac, to jest Miroslav Bjeletić se napio i on odšao da krekeće. I tako je dobio ime Žaba. Ali sa kime je živeo u kući. To je glavni lik ove kompletne priče, Miroslav Bjeletić i pastor
Bravo. Edi, lepo kljuse, živ, kjer, pravi, ima krivu bilicu, ali je bio rasvit. I vole se. Ako njemu neko pružiš ruku, on će ti učiniti sve u životu. Kakav, bio na gazdu. Gazda stvarno bio dobro, ali kjer isto tako. A u toj kući, sad kad bi gledali ko je živeo, nema ko nije živeo. Svi smo živjeli. Svi. I jeli, i spavali, i nema što mi spavali. Da ne idemo u detalje. A to je tako bilo 2,5 godine. Dok nas nije presekao sa izjavom da se on seli. Da odlaš. To je takav šok bio. Kod tata Miće i kod mama Marije. Odlazi da živi sa njim. Mi smo mislili da su on zamerio s nama. Ili da se čak šalio. To je vajska ga ispratila kompletna. Tu me izlazi vajski trčali, To je zvakali. bila kolona vozila. Kakav je predsjednikove sahrane? To je bilo mnogo veće. Konji vrani su za njim išli. Policajci na konjevima. Konjanici su pucali u vazduh. Mi smo plakali, nosili vence. Tako. Kub je nosio. Pa da. Sada taj tužni dan. Prošli su mjeseci, nekako je on otišao, a mi još srećni nismo. Nas je ta tuga obuzela. Nekako i selo je crno, sve je tužno. Tama, ona kuća njegova na Čošku. Leninova, 20, ne znam, Neki 24 nebitno. bio 52. A ta je kuća. Prošlo je sve i svašta. Što niko u životu neće proći. Mi smo njega voleli, volimo ga i dalje. Nema veze iako je ušao. Nadamo se da će se vratiti jednog dana. Jednostavno mi bez njega ne funkcionišemo. Ovaj život je prazan. Moj život više nema smisla. Daj kum se setimo našeg prijatelja Miroslava Bjeletića zvan Bužarac. Mi smo htjeli, evo, ovim putem da iskažemo svu zahvalnost Svu ljubav prema njemu, što nas je izveo na pravi prema put. njegove majki Mariji, prema ocu Mići, prelepim ljudima i dobrim. Ljudima pre svega sa dobrim srcem. Krivo nam je što ostavio Teddy, svog vernog prijatelja. Ted je nekad imao sve, imao je nas, porodicu, sada je ostao sam. Teddy ide u ulicu, gladuje, laje. Tužan. Nema mu gazde nikog. Priča se da je poslije njegovog odlaska nedelju dana stajao ispred kući i samo zavijao. Možete zamisliti koja je to ljubav bila između njih. Koliko je njega taj Kjer volao. A i mi isto. Zato smo i odlučili na ovo. Da. Nek ceo svet to uvidi. I da se sažali sa nama. Jer on nije bio bilo ko. Nije bio bitanga. Kao što ljudi misle. On je bio jedno zlatno Kojega su svi volili. Nema koga nije volao. On kad vidi babu neku da se muči, on je rado dođe u pomoć. Prevede preko puta. Nosio mlijeko. Pomogne. Uvijek je apelovao. Apelovao je na mir, na ljubav i na veselje. Imao je samo jedan sukob sa komšinom svojim, ali i to se hvala Bogu rešilo. Da ne ulazimo u detalje, ali nije on kriv. Jednostavno, takav je život. Nije pio, nije pušio, nije bio alkoholičar. Voleo je, ljubio je. Uvijek je, kao što vam ponavljam, išao u manastire. On je bio svetla tačka ovog svega. Pomagao je, bio božanstven čovjek. Pomagao je, dao je pare u crkvu. Čovjek širokog srca je dobro. On je ovdje u kapelu uradio. Kod njega dođeš, on ti daje ovako, ruke ti pruži, šta god doćeš traži. Žao. Ništa mu nije bilo teško. A sada toga više nema. Pošao je u svijetu. On sada trči po poljani. Pere neka auta. Automobile, da. Ovdje je radio po tale. A eto, oni dalje radi, mi dalje ne radimo ništa. Hoćemo da ne iskažemo da je on pošten i dobar. Da, to je prvenstveno cilj ovoga. To je sad sve ovo što radim, znači da on pošten, da je bio vrijedan, a ne kao li govna, što gledate ovo, pedeli, nemate pametnija posla, pa ste stali pogledati.
da je žaba bio loš čovjek. On je bio pošten, vredan. Ali eto, prošlo. Ali nadamo se da će doći. Želimo mu puno pozdrava i puno sreće u daljem životu. Ali eto. Bilo je. Život je surov. Kako je on uvijek znao reći. Uvijek je bio pesnik i su lepe pesme. Kad god vas nešto muči, samo leti kod njega, on vas jednom rečanicom raspoloži. Tako je. Iz najdubljeg dna vas digne na najviše vrh. Imao je 4 devojke. 4 pralepe devojke, prekrasne. Jednu naselje. Romsko naselje, tamo. Nebitno, on nije gledao ko je kakav, ko je šta. On je imao taj osjećaj prema ženama. Prema devojkama. Da je devojka dobra i vrijedna. Poštena. Mama se je lako. Mogla je ona biti takva god je. On je imao i strinu. Ima još uvijek. Dobro, ali preselila se. Nije isto tu sa njim više. Ali strina ne može da podnese to što nas nema, tamo i njega prvenstveno. I strina je odmah kupila od Božanu Mogla. Žena je Cimaša poklonila kuću, kada Cimaša spraš spopio oči. Otišao na drugi svijet. Na drugi kraj. Odvojila se od te kuće. Kao ta kuća je prava. Znači, fali nam. Nema šta nam kažem, pogledajte, ovo nećete se pokajati. Pogledali ste, vidjeli ste, ovo je prelepo nešto. Družili ste se s nama. Šta da vam kažemo. Tako da je naš žaba došao i mi ga pozdravimo i putem i volimo ga. I želimo da nam se jedno dana vratiti. Kuman Duska isto pozdravlja ovim putem, iako nije. Rekao je da ga puno pozdravimo. Puno smo, eto, žalosti. Vidite da smo u crvenom. Hvala vam puno i sve najbolje našem.